Vodenjak. Sloveni su smatrali da svaka voda ima svoju dušu, ili demona koji se hrani ljudskim dušama i koji dave ljude. A te demone su nazvali vodenjak. Vodanoj ruski, vodeni duh ili đavo. Vodenjak davi ljude i oni mu posle smrti služe kao davljenici. Žene koje su oduzele svoj život davljenjem postaju njegove žene ili ljubavnice ili ćerke koje se nazivaju rusalke. Snaga vodenjaka zavisi od njegove starosti. Što je stariji, on je jači i opasniji. Da su ga ljudi jednostavno zvali onaj matori. Smatralo se da vodenjak može da udavi konja, ako je vodenjak dovoljno star. Vodenjak se uglavnom zamišlja kao čovek malog rasta, sa dugom bradom i sedom kosom, sa velikim nosom i šiljadom crvenom kapicom. Kada se prikazuje ljudima, nastaje opšta buka, a ako je vodenjak do pojasa izašao iz vode, i ako po imenu dozove nekoga 3 puta, i ako se taj čovek odazove, tome čoveku spasa nema. Od Slobodana Zečevića, Mitska bića, srpska predanja, izdvojit ću citat od Sime Trojanovića. Za vreme mog detinjstva u Šapcu lađari su kupače opominjali da u Savi živi neka neman, slična čoveku. Sa repom ko zmija neki su dodavali. Zvali su ga Kemza. On je stalno vrebao koga će udaviti, a u čevrnti svakoga bi gledao da namami i repom zaplete, da se niko nije mogao spasiti. Vodenjak nije u suštini loš demon, kao i većina slovenskih demona. Sa vodenjakom su se sklapali dogovori, iako su ti dogovori uglavnom pogubni za ljude. Vodenjak ispunjava svaki dogovor, ali sve zavisi od čoveka i njegove pohlepe. U narodnoj bajci Vodenjak, malo dete koje je obožavalo vodu i koja je odnela bujica, našla se u prisustvu vodenjaka i njegovog doma. Dete je plakalo u želji da ode kod svojih roditelja, a vodenjak je iskušavao malo dete, pa ga je 3 dana odvodio iz sve lepše i lepše palate sa sve lepšim i boljim igračkama, ali dete je želelo da vidi svoje roditelje, pa mu je vodenjak na kraju dozvolio. I ostali su do kraja života u uzajamnoj vezi, u kome je dete volelo vodu, a voda je volela njega. Dok u drugoj narodnoj bajci, Usud, čovek koji je u potrazi za usudom nailazi do jedne rečice, koja ga moli da pita usuda i zašto nema poroda. Kada je čovek završio svoju reč sa usudom, prvo je zamolio rečicu da ga prenese preko obale, pa će joj reći zašto nema poroda. Kada je čovek stigao na obalu, on je potrčao što je brže mogao i rekao reci, ti reko nemaš poroda, zato što nikoga nisi još udavila. Postoje priče da su ribolovci davali žrtve vodenjacima, da bi im uslišili molitve i imali dobar ulov. Vraćanje prve ulovljene ribe se smatralo da je žrtva vodenjaku, ali i takođe se smatralo da vodenjaci vole i duvan, pa bi ribolovci rekli bajalicu pre nego što bi bacili malo duvana u vodu. Evo tebi duvana, daj meni ribe. Ali su i takođe smatrali da vodenjaci vole i priče, pa bi ribolovci smišljali priče da bi udovoljili vodenjaku. Ali takođe se vodenjaci mogu smatrati i demonima smrti, ili onih demona koji prenose duše sa jednog mesta na drugo. Sloveni su verovali da su duše umrlih uvek žene, pa bi na rekama bajali i davali svojim najbližnjima svoje žrtve u obliku krvi, hleba, kovanog novca i tako dalje. Žene bi oko proleća bacale vence cveća u reku, u želji da se njihov dragi zaljubi u njih. Iako bi to značilo da su se molili određenom bogu, to ne mora da znači da i vodenjaci nemaju određenu ulogu u svemu tome. Smatra se da vodenjaci žive i pored vodenica, s obzirom da su ljudi verovali da se svi demoni sakupljaju pored vodenica.
Nadam se da vam se svidio ovaj video. Zdravo!